zabrinjava trenutna epidemiološka situacija. Na koji način će država motivisati građane u manjim sredinama da se vakcinišu? Da li ima nova saznanja o istragama koje se vode? To su samo neke od teme razgovora sa predsednicom vlade Anom Brnabić. Hvala vam na izdvojenom vremenu. I pre ovih tema nadovezat ću se na onu koju smo čuli od sinoće. Vest koju je predsednika saopštio, to je da će do sredine oktobra biti izgrađena fabrika u Srbiji u kojoj će se proizvoditi Sinopharm vakcine. Da li ste umeđu vremenu razgovarali sa predsednikom i koliko je uopšte značaj ove posete Ujedinjenim Arapskim Emiratima i Bahreinu? Sa predsednikom sam razgovarala kasno sinoć. Jutro smo razmenili nekoliko poruka. Ja sam se zaista kao dete, ako mogu da kažem, radovala njegovoj poseti Ujedinjenim Arapskim Emiratima i Bahreinu, zato što znam koliko mnogo stvari za Srbiju radi predsednik Aleksandar Vučić kada se nalazi na ovakvim posetama. Nisam očekivala da ćemo uspeti da u saradnji sa partnerima iz Narodne Republike Kine, ali i sa partnerima iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, planiramo otvaranje pogona za proizvodnju Sinopharmovih vakcina u Srbiji. Zaista, to je jedna vest koja je važna ne samo za naš zdravstveni sistem, za zaštitu naših građana, već i izuzetno važna ekonomski, ali nekako i politički i geostrateški. Tako da, velika vest, već smo krenuli da radimo na tim planovima, pripremama, da tražimo zemljište. Predsednik Vučić je dao rok do 17. oktobra da to sve treba da se završi. Jedva pa će moći ti rokovi da se ispoštuju? Pa kao što se svi rokovi koje onda ispoštuju, kao što niko nije verovao da mogu da se otvore četiri potpuno nove bolnice, dve potpuno nove bolnice u 4 meseca. Dakle, isto tako ćemo prisustvovati, nekako posvedočit ćemo i ovoj snazi Srbije, tako da verujem da ćemo završiti taj posao kao i sve neke ambiciozne planove i ciljeve koje postavlja predsednik pred nas. Ja sam imala prilike da budem u Ujedinjenim Arapskim Emiratima i da čujem do koje mere oni poštuju predsednika Aleksandra Vučića, na koji način gledaju na Srbiju, pa i ovo što nam je, dok je on tamo u Srbiju stigao, i jedan kompletan avion podrške pomoći u medicinskoj opremi sleteo na aerodrom Nikola Tesla, pokazuje zaista o tome koliko oni cene Srbiju i šejk Muhamed bin Zayed, koliko ceni lično prijateljstvo sa predsednikom Vučićem. To su stvari koje menjaju našu perspektivu. Ali građani su bili zabrinuti da li će ovog vikenda oni biti zatvoreni. Najavljivane su te neke nove mere. Vidimo, slične su kao prošlog vikenda. Koliko trenutno ova situacija treba da nas zabrinjava? Vidimo i da su lekari na izmaku snaga. Vi ste najavili isto i predsednik da će ići u manje sredine da apeluje da se građani vakciniše, jer tamo ne ide baš vakcinacija kako je u većim gradovima. Kako vidite ovu situaciju trenutno? Dakle, ova situacija se razrešava vakcinom. Zato kada govorimo o merama, pre svega i uvek treba da govorimo o vakcinaciji. Dakle, vakcinacija, vakcinacija, vakcinacija. To je rešenje problema koje mi imamo, ne samo mi, već čitav svet. Vakcinacija u Republici Srbiji ide odlično. Ja ne mogu da kažem da nisam zadovoljna kako ide vakcinacija. Mi u ovom trenutku imamo blizu 1.200.000 ljudi vakcinisanih makar jednom dozom, makar prvom vakcinom, i imamo blizu 700.000 ljudi koji su revakcinisani. Dakle, u velikoj meri zaštićeni, ovi koji prođe 3 nedelje posle revakcine i potpuno zaštićeni. Tako da to ide dobro, ali je nama važno da ide još brže. I mi smo krenuli da otvaramo i punktove za masovnu vakcinaciju. Testirali smo to u Sremskoj Mitrovici i u Kruševcu i za one ljude koji se nisu prijavili, bilo putem e-uprave ili kontakt centra. I dobro je to išlo. Tako da verujem da ljudi u selima, u manjim sredinima, nekako prvo nemaju naviku da odu na portale e-uprave da se prijave, nemaju ni vremena da odu da okrenu telefonom kontakt centru, ne razmišljaju o tome, rade ljudi na svojim imanjima, dakle zaista nemaju vremena ni im fokus na tome. Zato ćemo mi doći do njih i to smo danas krenuli da radimo u Beogradu, u prigradskim naseljima, u selima
oko Beograda to funkcioniše odlično. Ja ću u nedelju ići da posetim jedan takav punkt, da vidim kako to ide i onda ćemo sad već ovaj vikend krenuti to da širimo i po svim drugim gradovima i opštinama Republike Srbije. Tako da verujem da će to ići dobro. A još jednom mi se hvali predsedniku na svim apelima koje on uputio građanima Republike Srbije da se prijave za vakcinu i ja bih iskoristila ovu priliku da zamolim zaista sve naše građane da se prijave. Mi ćemo imati ovaj vikend zatvoren, nećemo naravno imati zabranu kretanja, ali sve osim prehrambenih prodavnica, apoteka, benzinskih pumpi će biti zatvoreno. Da pokušamo da sprečimo dalje širenje, cirkulaciju virusa, ali zaista najbolja jedina mera je vakcinacija. Tako da što se brže vakcinišemo svi mi, to ćemo pre postići taj kolektivni imunitet i vratiti se normalnom životu. Pomenuli ste sad predsednik, on je pre dve večeri postavio pitanje da li Dragana Đilas ima račune na Mauricijusu. Danas smo od Dragana Đilasa, dakle posle dva dana, čuli odgovor da ona nema nikakve privatne račune u inostranstvu, ali je nastavio negde da vređa predsednika Srbije. Je li vas iznenadio ovaj odgovor kada kaže da nema račune ako već postoje neke indicije da ima? Jeste poverovali zapravo Draganu Đilasu? Ne iznenađuje me zaista ništa od Dragana Đilasa, ali reći ću vam ovo. Dakle, jasno je već da kada god predsednik Aleksandar Vučić nije u zemlji, kreću ozbiljni napade, politički napade na njega. I to smo videli prvi dan. Dakle, mislim kako je predsednik seo avion, tako su ti hrabri ljudi krenuli da se javljaju i da napadaju i optužuju za razne stvari predsednika Aleksandra Vučića. I čuli smo i Daku Davidovića, koji naravno ne priča u svoje ime, nego u ime nekih drugih ljudi iz Crne Gore, što mi žao mi zbog regionalne stabilnosti. Onda smo videli potpuno neverovatan napad od strane Marinike Tepić, koja je, ja mislim, kroz tu, rekla bih, pokušala da optuži Aleksandra Vučića za nešto, a u stvari je nama otkrila potpuno neke druge informacije, a to je da ona ima sve informacije. Da ona ima sve informacije i oko tome ko je prisluškivao, šta su čuli, sa kim je predsednik Aleksandar Vučić razgovarao, tako da je to jedna zanimljiva tema sa kojom je ona sama izletela, što je dobro i hvala joj na tome. Opet je nekako dala istražnim organima još neke nove informacije. I treća stvar je svakako opet jedna zanimljiva stvar koja se desila umeđu vremenu je i ovo što je advokat Vladimir Gajić brani optuženu bivšu državnu sekretarku Dijanu Hrkalović. I sada vi već vidite tu jednu političku nit koja je sve jasnija, meni sve zanimljivija i u nedelju u emisiji Hit Tweet na vašoj televiziji sam o tome pričala. Dakle, to je ta mreža koja je zanimljiva i koja se polako pokazuje. Sve je jasnije, dakle, i sada vidite tu političku nit koja spaja nešto što smo mi do sada mislili da je nespojivo. Ali kada čujete Dragana Đilasa koji kaže da samo objavljivanjem snimaka na televiziji sa nacionalnim frekvencijama može da se dokaže da klan Veljka Belivuka nije proizvod ove države i vlasti? Šta? Ja zaista ne mogu da tumačim njegove misli. Meni nisu jasne. Mi smo potpuno različite osobe. Mi smo potpuno različiti ljudi. Dakle, ono što je meni važno je da sve nadležne institucije rade svoj posao i da istražuju ovaj pokušaj državnog udara za koje je potpuno već sada jasno da je to što je bilo. Ko je sve umešan u to, iz kojih sve motiva, to sada polako istražujemo, ali kao što kažemo u odgovor na prethodno pitanje, sve su jasni i neki politički motivi i neke političke veze koje su možda bile nezamislive. Ono što ja opet moram da kažem je da je Dragan Đilas kao bivša vlast učinio sve da se institucije Republike Srbije u potpunosti razgrade. Mi smo institucije gradili, njih smo jačali i zahvaljujući tim institucijama mi danas imamo ovakvu borbu protiv organizovanog kriminala. Ja verujem da to njemu, Mariniki Tepić, Vladimiru Gajiću, Vuku Jeremiću i svima onima koji sada stoje sa te druge strane, da im nije drago zbog toga,
ali institucije moraju biti jake da bi zemlja bila jaka, tako da neka institucije rade svoj posao. On ne mora ništa da se brine, a rekao je svoj odgovor na to što se tiče računa na Mauricijusu. Vidjet ćemo dalje, sigurno sam da predsjednik Aleksandar Vučić nije pričao o tim stvarima na pamet, kao što ne priča uobičajeno o stvarima na pamet, pa ćemo vidjeti dalje, verujem da će biti zanimljivo. I za kraj, danas obeležava i 18. godinu od ubistva Zorana Đinđića. Vesna Pešić je poručila da Srbija danas ne bi bila bolesna država, da Zoran Đinđić nije ubijen. Srbija danas nije bolesna država. Srbija je danas država koja je verovatno u periodu svog najjačeg uspona od osnivanja, dakle ne bih čak rekla ni u modernoj srpskoj istoriji, nego od osnivanja srpske države. Nikada ranije mi nismo bili prvi ili drugi u Evropi po ekonomskim pokazateljima ili u nekoj globalnoj borbi kao što je sada borba protiv koronavirusa i u borbi za vakcinaciju. Dakle, uspehe koje Srbija danas postiže su zaista za ponos svima nama i ne mogu da razumem neko ko može za svoju državu da kaže da je bolesna, posebno kada imate ovakve rezultate. Tako da opet to služi njima na čast. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i što ste sve ove informacije podelili sa gledaocima Nacionalnog dnevnika. Hvala vama.